A jadę. Smiechom strach pokryjem uwiek, kad odkryjem, da si sretna, daleko od mene, na kraju svijeta, i svako za sebe tu gutka. Ne, mora spustiš loptu. Nema drugi. Mora da smiriš. Ja, ne možeš ti očekuješ, čovječe, da će svaka, da će prva s kojom spavaš da ti bude žena. A kako? Uzmi lepo, zabavi se malo, pusti, čekaj. Doći će vreme za ozbiljne veze. Moj da žuriš. Evo bre, pa dva braka ćeš da imaš, pa šta ti hoćeš? Evo, dobro, ovaj prvi, to će nešto kratko da traje, to bez veze. Ali ova druga žena će ti rodi dete, evo. Sve kako treba. Moram malo da očvrsneš. Zato ti ja pričam ovo ovako, ovako prosto, da ti shvatiš da to nije ništa, bre. Znaš? Ja mora pustiš, da pustiš da žene osete malo tu tvoju snagu. Nemoj da blokiraš. Samo nemoj da blokiraš. Eto, to ti. D3. Gledaj, evo ti, pa njemu. Evo, pogledaj ti u njegovu šolju. Gledaj ti ovo. Evo vidi. Pogledaj kako si ti njega preklopila, ženo. Gledaj šta radiš. Vidiš, ovo gore to si ti, ovo dole to je on. Vidiš koliko si ti tu. Njega nema skoro. 20. mart 1988. 20. Mart. Nešto te neće. 20. mart. Tebi je takav mentalni sklop, ženska glava, da ti ne slušaš, ne veruješ u ništa u ovo. Pa i ne verujem. Malo jedna osoba ubedila. Ko te poslao? Nebitno. Dobro. Dobro, onda radi kako hoćeš. Sve po pravdi Boga. Doviđenja. U zdravlje. Stop. Aha, istorija. Ne, dobro, ali i da si probao neki umetnički fakultet, tebi bi to sigurno išlo od ruke. Imaš ti tu, imaš to, vidim ja. Tačno imaš taj. Jesi nešto pisao kad si bio mlađi, nešto na tu temu radio kao... Si išao u muzičku školu, na primjer, ili tako? Ne, ali probao sam da upišem režiju. Gde, u Beogradu? U Beogradu. I nisu te primjeri? Pa nisu. A možeš jednu bez stopa, samo još jedan bez stopa? Ajde. Ima dva put drugačije. Rekli ste drugačije, pa drugačije. A kako treba? Drugačije. Drugačije. To. Pa režiju sam probao, ali mi nisu primili. Gore u Beogradu? Da. Nisu oni mogli da vide, nisu oni mogli da prepoznaju taj talent. Tad nikako to je, zato što ti hoćeš nešto drugačije, ti hoćeš neke drugačije filmove da praviš, nešto, nešto što svet nije video još, to je... planete, zvezde, kosmos neki, nešto, naučni film, to tebi, to je tebi. Vidim ja, tu si ti, ali da ti kažem ja nešto, to tad nije moglo ni da izađe iz tebe. Nije bilo suđeno. Nije bio trenutak. Ti tad to nisi mogao da predstaviš nikad. Nikako. Ali dobro. Super. Kupljeno, super.